Treba da bude sve što treba. Malo, lako, lagano. Hvala vam, prijatno. Ajde, idem da pogledam unutra, da vidimo šta imamo. Pa ćete ovde kačkavalj da pravite? Pa dokle se stiglo? Još ste na početku. Grejemo vodu, mora voda da se zagreje. Prvo voda, onda ide parenje, pa ide soljenje, natiranje i onda oblikovanje ide u kalup. I to koliko vremenski traje sve? Sve to znači manje od 5 minuta. Pa I... da, ja to 23 godine radim. Jel vi radite u mlekari, u mlekarskoj, a u radionici? Da, ja tamo radim isto kad škola. I radite sa decom? Da. Profesori rade teorijski deo, mi praktično im pokazujemo. Je li ima interesovanje deca da rade ovo? Ima, ali su to više sa strane. Sa strane i to su sve stipendisti, malo pa ne. Koji imaju odmah... Sa garantovan posao. Da, da. A ovde iz Pirota to je slabo. Pa da li to znači da su Pirotčanci najmanje zainteresovani za svoj brend? Najmanje pravo da ti kažeš. A ostali dolazi i kradu zanat? Kradu i nose.